Sine, jebem ti materi, tebi otme telefon. Sili sata ga moram pričati sad je malo. Čemu? O čemu? Čućiš ti o čemu? Skidaj taj kačkejt, majmuni jedan. Koji kačke? Otaj na glavi. I od te noge dole napravi. Šta ću nogama? Pa napudi stav, majme, znaš li da je grhota ovdje sjebe? Evo, majke, ne slušaš nikako. Gdje mi reci nešto, sin? Šta je? Kako ne možeš biti ko onaj Šemsin Joj, malim? nemoj sa tim Šemsinim malim. A šta fali Šemsinom malim? Halo? Mali fin. Školira se, čisti oko kuće. Ne drogira se, ne puši, ne pije. Šta ne mreš, sjedaj dole, konju jedan. Pustim, nemoj. Kaže Šemsu da... Jebote Šemsu više. Oj, ženo, uf, ti me grč. Aj, opet ova noga. Da nisi opet ono na igri popio. Ne znam, neke sam ljekove koristio. Gdje je ovdje malo? Oj, Aj, tebe tako ova tebe. noga, vajka boli. Uvijek, a materija. Jebao majku, onaj mali. Na bolje. Ma jes, bolje, ali onaj mali nas ne sluša nikako. Davaj. Kako ne može biti kao onaj Šemsin? Šemci, sti tu? O, šta imaš, šta imaš? Otko ti po kafanima hodaš? Šta ti piješ i... Ko je tebi to rekao? Pa moj babo kaže. A, tvoj babo svašta kaže. Pa, Šta je govorio? pa da ne piješ, da ne ideš po kafanima, učiš i takve stvari. Tako on kaže, nemam ja pojma. Pa, pusti njega što on kaže, ajde da ti ja pokažem. Šta je to? Šta je radi? Ko nam? Zovite majstore. Cielo, cielo,